Oca i Sina i Svetoga Duha. Kada je apostol Toma video Vaskrsloga Gospoda, kada ga je Gospod pozvao da stavi prste svoje u rane od klinova i da ne bude neveran nego veran, on je odmah rekao: Gospod moj i Bog moj. Te iste reči, braćo i sestre, izgovorila je i Marija Magdalena u trenutku kada joj se javio Vaskrsni Hristos, i ona je rekla: Gospod moj i Bog moj. Te iste reči izgovarali su i kasnije veliki podvižnici, veliki Božji ugodnici, mučenici, u najvećim mukama, u najvećem stradanju, govorili su: Gospod moj i Bog moj. Device koje su odlazile u manastire zavetovala se nad devstvom. Kada su ih pitali čemu sve to, one su isto imale samo jedan jedini odgovor: Gospod moj i Bog moj. Mnogi ljudi, živeći ovde na zemlji i prolazeći kroz razne iskušenja, osetili su u trenutku da sve to ima smisla ako ih se osmisli Hristom i njegovim vaskrsenjem, i u jednom trenutku, shvativši sve, govorili su: Gospod moj i Bog moj. A mnogi, i bez ikakvih vidljivih iskušenja i bez susretanja sa Hristom na bilo koji način, shvativši da je On u istinu Bog i čovek, obećani Mesija, govorili su i govore danas i govore se kroz sve vekove: Gospod moj i Bog moj. I zato Gospod i kaže Tomi: sada kada si video, poverovao si. Blaženi oni koji ne videše, a poverovaše. I u istinu jesu blaženi oni koji nisu videli Hrista raspetoga, potom vaskrslog, koji nisu učestvovali u čudesnim isceljenjima koja je izvršavao Gospod Isus Hristos, koji nisu videli čudesa koje su činili apostoli i koji posle mnogo i mnogo vekova osećaju snagu Bogočoveka Hrista i spremni su da ga prepoznaju i da kažu zajedno sa Tomom: Gospod moj i Bog moj. Naravno, da bi čovjek mogao tako nešto da kaže i tako nešto da oseti i doživi, potrebno je da živi u smernosti, skromnosti, jednostavnim životom, ne uzdajući se previše u svoj um, nego prepuštajući se volji Božjoj, što ne znači da treba da se odreknemo ovozemaljskog života. Naprotiv, treba da učestvujemo u svakom danu koji nam je Gospod dao i da ga koristimo na najbolji način, jer Gospod kao tvorac svega vidljivog i nevidljivog i kao tvorac čovjeka, kao krune svoga božanskog stvaranja, dao nam je ovo vreme koje provodimo na zemlji da bismo i mi nastavili njegovo delo i da bismo stvarali u meri dara koji nam je Gospod dao. Kako kaže apostol, neko ima dar učenja i taj treba da uči. Neko ima dar jezika i taj treba da taj dar umnožava, ne sebe radi, nego bližnjih svojih radi i Gospoda radi. Ko ima dar govora, treba da govori reč Božju. Ne reč svoju, nego reč Božju, braćo i sestre, reč i evanđelsku. Reč za koju Gospod kaže da će nebo i zemlja proći, ali njegove reči će ostati do veka. I kada budemo ušli u sebe, unutra svoga bića, kada se zatvorimo u svoju unutrašnju keliju, ostanemo sami sa sobom i sa Gospodom, kada duša počne da razgovara sa Hristom raspetim, a potom vaskrsli, onda čovjek u istinu može da čini dela koja niko pre njega nije činio,
dela koja su veća i od onih koje je sam Gospod činio za vreme dok je propovedao svoju božansku nauku. Apostoli posle Hristovog vaskrsenja sabrani su bili u jednoj prostoriji gde su bili jednodušni na molitvi. Ne u praznim razgovorima kako često mi provodimo dane našeg života. Ne u osuđivanju bližnjih. Ne u željenju zla neprijateljima svojim. Nego u molitvama, u bogomislju, u razmišljanju o svemu ono što se dogodilo tih dana na Golgoti. Braćo i sestre, i mi svakoga dana treba da razmišljamo o tome šta se dogodilo na Golgoti i da znamo da i mi svako ponaosob mora da doživi svoju ličnu Golgotu da bi mogao da vaskrsne zajedno sa vaskrsnim Hristom, mora da se povuče u sebe unutra svoga bića i da bude jednodušno na molitvi. Zato apostoli kaže molite se bez prestanka, što znači da svako naše delo treba da bude bogougodno, svako naše delo treba da bude molitva, jer mi, kako kaže sveti Jefrem Sirin, ne smemo da dozvolimo sebi da naša molitva bude zarobljena u rečima, nego da svaka naša molitva treba da bude svojevrstan vid služenja, da činimo dobro bližnjima svojim, da želimo dobro onima koji nas mrze i da na taj način svedočimo Hrista, da bi i na nas mogli da se odnose reči koje je izgovorio Gospod, tako da se svetli svetlost vaša pred neznabošcima, da oni vide si vaša dobra dela proslave Otca vašega koje je na nebesima. Onda ćemo zaista moći zajedno sa svima svetima, sa svim Božjim ugodnicima i sa apostolom Tomom da kažemo Gospod moj i Bog moj, kome neka je slava, zajedno sa Otcem i Duhom Svetim, svakda, sada i u sve vekove, vekova. Amin. Recimo svim svetom.